Pozdrav moj dragi gledanci svetlosti. Znači, malo pre sam završila ovaj video o depresiji to i kao što sam rekla, krenula sam da radim, znači odmah i sama i toliko sam se inspirisala sada, znači da vam ne mogu objasniti. Znači, evo tome pričam, evo konkretno sad ovaj primjer. Znači, konkretno, prevodim nešto od Vina Dajera za sajt i jedna rečenica me je tako pukla u facu, znači valjda sam prepoznala nešto svoje što, na čemu ovaj, imam još da poradim i što mi je inspirativno, što mi je fantastično. Držim. Ove, i želim to sa vama da podelim zato što kontam da će vam značiti, da će vas inspirisati. Tekst je o tome da you can't please all the people, ne možete zadovoljiti svačije mišljenje, znači ne možete svakome udovoljiti. I govori o tome i kaže, jedna rečenica kaže, ako sve što radite mora biti upoređeno sa pozitivnim mišljenjem svih drugih. Šta se desi sa vašim pozitivnim mišljenjem o sebi? Ko pazi na vašu dušu, koja je vaša konekcija sa božanskim? Kako je fantastična ta rečenica, znači ja sam oduševljena. Svaki put kada primite od nekog neku kritiku, kada neko dođe i pamte ti si mogla to ovako, ti si mogla ovako, da, da, da. Znači, i bilo da je to da neko je ono kao hejter ili bilo da je neko dobronameran, jel dobronameran, ljudi tako vole da meću svoje, da guraju svoje nose u tuđe poslove, jel? Svi smo takvi ponekad. Znači, čak i kada vam neko sa tim stanom dođe, vi sam, znači, i onako osjetite u sebi ono kao, tačno onaj, ono onako, prosto onako malo propadne stomak, ono to kao, jo, kao pomislite, jo, sad me neko ne voli, nisam dobila odobrenje, što bi moja sestra mlađa rekla, odobranje, jo, sad sam sigurno manje dobra, nisam dovoljno dobra, mogla sam bolje, znači, odmah krene lavina, znači, samo kritike i nemam pojma, a to se sve dešava u sekundi, mi to sve u našoj glavi. E, kad god vam se to desi, samo pitajte, samo sebe pitajte, hej, a šta ti misliš? Znači, samo sebe pitajte, a šta ti misliš, Vina? Šta ti misliš o tom? Koje je tvoje mišljenje, jel? Koje je tvoje mišljenje? Šta se tebi sviđa? Šta je tebi ono full? Šta je tebi vrh? Šta je tebi tvoj neki standard u svemu tome? I onda samo slušate svoj, ali pazi, morate se, jer vi kad to sebe pitate, vi ćete reći, pa kao, pa mogla sam ovo, mogla sam, znači prosto tonete, ne, znači drž se, stoj, stani, nemojte tom spiralom da idete dole. Nego samo se umirite u trenutku i fokusirajte se samo na, recimo, nešto, na svoj dah. Znači umirite se, samo udahnite par puta i samo sebe pitajte, šta ja mislim o tom? Samo ako spustite ramena, dišite par sekundi, onako duboko dišite. Fokusirajte se i pitajte sebe šta ja mislim o tome, koje je moje mišljenje. Jer duboko u vama se krije taj odgovor i vi ćete odmah, znači vaš instinkt vam odmah javljaju koji je vaš odgovor. Vi znate da je sve okej, da ste nešto uradili, baš onako kako se vama sviđa, da se vama ta stvar sviđa najviše, da se vama ta boja sviđa, da šta god je u pitanju, nemam pojma. U vezi bilo čega, šta god da ste radili, u vezi bilo čega ste dobili kritiku ili neko popovanje ili neki savjet, joj, savjeta, majko, ko hoćeš. Znači, samo se to pitajte. I ovo, kaže, šta se desi sa vašim pozitivnim mišljenjem o sebi? Znači, tačno to, kad neko vas kritikuje, kad nemate to dobro, kada živite život, tako što vaš život, kreativnost, događaj i sve ono što radite i činite u toku jednog dana zavisi od odobrenja drugih. To je jako, jako opterećujući život i jako onako gomila tereta. I u svemu tome vi toliko urnišete sebe i svoju dušu, svoju neku ličnu, kako da kažem, individualni vaš neki ukus, stil, način života, kako biste vi voli, kako se vama sviđa, kako ovo, kako ono. Znači, vi toliko sebe ukopavate i vi onda prosto samo krenete da razmišljate, jao, šta će on reći, a šta će ona reći, a šta će ovaj pomisliti, a šta će ona, hoće se njima to svideti, hoće se njima. I vi bukvalno u roku od par sekundi vi izgubite sebe
izgubite svoje mišljenje, izgubite svoju konekciju sa svojim izvorom, sa svojom dobrobiti, sa svojom inspiracijom, ono, vortex se uništi u sekundi. Znači, čim krenete da razmišljate o putanji odobranja od drugih. Znači, odobrenje. Sad više, znači, sestra me zbunila, ovo što ne znam više kako se kaže. Znači, to je to. I ova rečenica kaže, ko pazi na vašu dušu, koja je vaša konekcija sa božanskim? Znači, to je jednostavno, vi morate da pazite na sebe, ne možete da pazite na druge, ne možete da pazite na, nemam pojma, na to šta drugi misle o vama. Znači, kao što sam rekla na predavanju, posmatrajte sebe svojim očima, a ne tuđim očima. Nemojte da živite ovaj život posmatrajući ga sa tuđim očima, sa maminim očima, tatinim očima, sestrinim očima, muževljevim očima, nemam pojma ni ja čijim više, komšijskim, nego svojim. Ljudi moji, imate samo ovaj jedan život, jedan jedini sada. I sada ga živite, znači živite ga ako vam se putuje, preselite se u drugu zemlju. Znači, verujte životu, nemojte se ono sputavati nekim pravilima i ko bi šta, ko će patiti zato što ćete vi otputovati i kako će, ne znaš. Ne, ne možete tako, znači vi morate sebe gledati. Vi prvi morate biti srećni, pratiti svoje snove da biste i drugima dali primjer da i oni polete, da budu srećni. A najgora stvar koju možete uraditi jeste da svoj život živite tako što stalno, konstantno tražite odobrenja drugih. Ona vam nisu potrebna. Vi ste super sposobni i super ste ono inspirativni, kreativni. Svaki čovjek je prelep na svoj način, ima svoje neke specifične vrednosti koje samo trebaš da uvećava i duplira i da tu radost prenosi na druge ljude. A ne da samo se okrećemo i gledamo, jo, šta će ovaj reći, šta će ono, ja da udovoljim tati, da udovoljim mami, ja ovo, ja ono, joj, majko, mila, znači ono, da udovoljim društvu. To je ono što sam pričala i ranije, kad izađemo napolje, šta ćemo obući, ja, sve, ceo život se vrti o mišljenju drugih ljudi, znači stvarno, to je jedan nepresušni, ono, krug koji ide samo ako u krug, a vas ni od korova tu, znači nema vas jednostavno. Tako da uvijek pratite svoj glas i kad vam se konkretno desi ta situacija, znači kad neko dođe i kaže, ja, lepo ti je, znaš, ali možda da si malo ovako uradila, ili kad neko dođe baš agresivno pa kaže, eto, nisi trebala tako, blablabla. Znači, u svim tim primjerima, samo se setite toga, fokusirajte se i pitajte sebe, a šta ti misliš, šta ti Vina misliš, koje je tvoje mišljenje, jer ti lepo, lepo je, amin, kraj. Jer setite se samo kada tako vas drugi napadnu, setite se da vi bukvalno sada imate priliku da odreagujete i da sačuvate svoju konekciju, svoju vibraciju, svoj identitet. Ili ćete da prodate svoju dušu i da živite ovaj život zarad drugih i tuđih očekivanja. Ma ko to bio. Ima koji da je primer, da li je neka mala stvar ili neka gigantska stvar u pitanju ili šta god. Eto, znači, evo, znači iz konkretnog primjera, samo sam sebe podigla kreativnim radom, osjećam se sad super i nadam se da sam prenela malo ove pozitivne energije. Ljubim vas puno i dođite na sajt, čitajte ovaj Vejnov prevod, jako je dobar i vidimo se uskoro.